Ne, ja se osjećam kao da ti meni ispituješ, a ne ja tebe, ono. Volit ću te da prestaneš s pitanjima. Kamera 2 ide. Ok, prazan zid. Juraj, čuješ nas? Ok. Tebi treba tako neko dobro tu. Ali to ok? Ne, a? Dovoljno se ovo isprat, ti ćemo neko će pitanje. Pa kaj kad neće? Neće pijat, neće. Pa šta sad? Šta možeš? Možemo dalje. Ajde, ajmo opet i pitanje i odgovor, aj lakše ćemo. Ajde. Ja sam se previše razbrbljala, hoćeš? Ne, da pače, to je to, upravo to, samo... Dobro, gledaj, vi znate. Kako, vi znate, ne bi se što umešat, ne? Pa možda jesam, pretirao sam na ono što sam rekao... Čekaj, ne. Samo da ili ne. Aha, okej, spusti ruku. Da premeš ih nekako. Prema dolje je stanje, ovak, bočno. Da, isto ako je ful jednostavno pitanje, možete odgovoriti odmah, imaš. Pa da, ako nisam glup da ne znam da se bavi odmah. Ali ako nešto malo kompliciranije, onda stanje. Ponavljamo. Može, da. Ta-na-na-na. Ne mora se saginjati, samo ti prođeš. Slobodno, ako kad mlatimo prođe, nećemo se ljutiti. Okay. Imate vi kako pod pitanje? Ne? Ništa? Sve je jasno. A, Ivek Klobučar. Ivek Klobučar. S knjegencem. Ma moram na WC pa se žurim. Stano mi se ako kaka. Jedan ili dva? Okay. Viš, ja šutim, on je problem. Jel'o? Ok, ajmo to ponovit. Jura, kasnić. Isuse, zašto sam ja nervozan, čovječe, ovo sam prošao već. Po dobro, šta? Po dobro. Kaj je da me žena k***te zadaje golim rukama, kaj si normalna, ne? Da ja samo kažem da ili ne, pa poslije da objašnjavam, a? A, mislim, mogu ja ići tu dublje u temu ako hoćete, ne znam, mogu... Ne treba, okej, okay, dobro. Arrivederci. Ne možeš svima udovoljiti. That's what she said! Ko čiše, zna di sam lagala, aj dobro. A to si dobro rekla. A dobro rekla? Ima ova jedna mala, brutalna je. Tu bi završio. Jura, deri ponovo. Možemo prići na drugo pitanje. Čovječe, vi ste ludi. Možemo dalje. Ok, nisam sigurno šta je ovo. Ne znam li ja šta je ovo nešto. Ovo je nešto čudno. Imamo... Ne, nešto odgovorio. To ćeš obrisat onda? Neću. To je najbolji gleda. Ej, ti je. Niko nije kriv, ava. Ja sam se u svakoj borbi unijela, uvijek sam bila srčana, uvijek sam bila druga, su me pljuvali, sam se dizala sama sa poda. Ne, šta je ono još Fred napisao? Pošalji neke gaćice, nešto prljavo što imaš. Laš jedac. A ste opasni. Ne, ja se osjećam kao da ti meni ispituješ, a ne ja tebe, ono. Volit ću te da prestaneš s pitanjima. Pa ajde ovako, što, ovo se neće gledati u Crnu Goru možda. Da, ok, ostaćemo tako, ne moramo ponavljati. Ja sam krivo shvatio, moja greška. Ali čekaj, se onda krivo shvatio? Ne, ja sam. Znači, što se tiče hrane, fetiš su vam suši i palačinke. Da, samo ti ponovi od svog pitanja, druga je bilo reći. Znači, što... Znači, što... Ovi još tu... Čekaj da ti se tamo zeleno upali. I onda, nakon tvog da se te pojavlja istina i laži, onda dalje nastavljaš priču. Da. Čekaj da im... Mati čovječe, vi ste ono, master u ovome, oznojio sam se cijeli. Ne zovu me za džabe maherka, ko zna ovaj biznis bolje nego ja. Tužna životna priča. Mislim, ovo ti žena gleda. Šalc. Dobro. Prazan zid, Drobi, ako nisi njih tu, evo. Robi zid, prazan sam, hvala. Nemojte da ja n*** zbog ovog snimanja, e. Molit ću vas lijepo. Režete ovoga, da ne bi imao problema. Ajde, možeš sa dvije ruke. Nisi u full form. Ajde. Jel ide?
Ajde! Crko nam je laptop. Crko je laptop. Od mojih laži. Pregrija se. Svaka čast tebi. Tebi isti. Jel te boli ruke? Ma kakav ruka. Desna mi je barem dobro izvježbana. I meni. Dobar, dobar.